koliko zapravo to često viđaš da utiče na bračni odnos, odnosno na odnos između partnera, dolazak deteta i generalno te neke transformativne situacije i periodi kada se dešava nešto što je potpuno novo i drugačije, i da li to neki uspeju da prevaziđu, a kod nekih verovatno i dođe do toga da ih to udalji? Dođe, mislim da je tu ispit naše zrelosti, pogotovo kad dođe dete. Mislim da čovek koji se brine samo o sebi ne može da ne bude egoističan čovek. Tek kada ti počneš da se zaista brineš o nekome ko bez tebe ne može, tada počinješ da se otvaraš i tada počinješ da rasteš, da se razvijaš. I to je dobar test za sve nas, i za očeve i za majke, pogotovo možda za očeve, tako, jer negde oni su do rođenja deteta bili u centru pažnje. Tako, bili jedini koji su dobijali svu pažnju i ljubav svoje supruge, a sada kad se pojavilo to malo čudo, to malo stvorenje, više nije njihova žena samo njihova. Gde je te za nas muškarce? Pa da li sam ja do tada posmatrao svoju ženu samo kao moju ljubavnicu i ženu ili kao majku mog deteta? E, ako sam je posmatrao kao majku mog deteta, ja moram da neke prioritete preraspodelim u glavi, što ne znači da majka mog deteta treba da mene zanemari potpuno. Apsolutno, naravno. Da. I to je sad opet i za majku i za oca jedan test, jedna krizna situacija, možda na neki lep način, kako ćemo da se postavimo i kako ćemo sada da te stvari, da ne kažem, hendlamo, ali razumeš me, da upravljamo njima. Tako je. Kako da uspostavimo neku novu unutrašnju dinamiku, da, jer to jeste stresna situacija, koliko god je lepa i za majku i za oca i za dete na kraju krajeva, jer taj prvi period života nije uopšte jednostavan, bezbolan i lak, ali kako sada mi u ovom novom sastavu da funkcionišemo, i tu je potrebno neko vreme da se ponovo uhodamo, da žene iz te uloge majke u koju upadne u početku, i samo je majka, ponovo se vrati i ulogu supruge, ulogu ljubavnice, ulogu na kraju krajeva i nečije ćerke, prijateljice, da sama sa sobom može ponovo da komunicira, i to traži neko vreme, i to je jako važno da i muškarci koji takođe proživljavaju neku vrstu promene imaju razumevanje i za to. Da shvate da to ne znači ne volim te, zato što možda u tom trenutku mi je dete na prvom mestu. Jeste, i trebalo bi detetu da bude na prvom mjestu, jer majka je prve sigurno skoro 2 godine u simbiotskoj vezi s detetom. To ti sad najbolje znaš, jer prolaziš kroz to. I opet, veliki tu teret na svima nama, pogotovo na muškarcima, i ja ako mogu da apelujem na sve ljude da se uzdržimo od razvoda u tim godinama. Kao, zaista, da. Zaista, a mnogo često se baš to dešava. A zato što mislimo nešto ne valja sa našim odnosom. Sa našim izborom, sa našim odnosom, jer se on ili ona promenila. Mislim, to je normalno da će žena da se promeni, ona je pre toga 9 meseci, što kaže moja supruga, mom sinu, ti si živeo u meni, ja sam bila tvoja kuća. I ti znaš koliko se vi žene menjate. Pa naravno da će se promeniti, naravno da će ih hormoni ludovati, naravno da će one biti potpuno drugačije, ali meni je da je razumem, da joj pomognem, da budem tu, da razumem te sate i sate nespavanja. Skoro bila jedna klijentkinja koja, ja sam pitao šta želiš, kaže, samo želim da se naspavam. Samo da se naspavam, da mi niko ne dira. Pa jeste, ali evo sad samo da zamislimo i neke okolnosti bez deteta, kada bi toliko dugo bio bez sna, bez nekog svog ustaljenog ritma, pa sigurno ne bi bio onakav kakav jesi inače, a kamoli u tim izmenjenim okolnostima, bilo bi jako čudno da se neko ne promeni. To bi zapravo bilo zabrinjavajuće. I tu jeste ono što je važno da uhvatimo kao neki novi ritam, a to je da je posebno u tom početku prve 3 godine života prvenstveno uloga majke da brine o detetu, a oca da umiri majku i da je učini bezbednom, sigurnom, da je učini što je moguće više i ušuškanom, i da oseti da i dalje voljena i prihvaćena. Žene zaista prolaze kroz različite faze i kroz to koliko će biti i dalje prihvaćene, koliko dalje mogu da funkcionišu na nekim drugim poljima. Postoje tu različite unutrašnje borbe i važno je da muškarac bude tu da to nekako razume. Jeste, pa muškarac tu treba da bude određena stabilnost i sigurnost, pogotovo emotivna, da on ima taj kišobran od ljubavi koji će da zakloni i ženu i porodicu od tih ponekada burnih i bujnih emocija ženskih, da nekako to kanališe i da kaže možda jednu od najčarobnijih reči: volim te kakva god da si. Volim te i takva kakva jesi, i besna, i prihvatam te, i volim te, i bit ću tu i podneću sve. E, to je nešto što ženi daje slobodu da bude ono što jeste, i to je nešto što ženi daje taj mir
koji je preko potreban, mislim, u tim najbitnijim formativnim godinama deteta. Psiholozi su davno rekli da i Marija Montessori da se dete formira od 3. do 5. godine. A nažalost, ono što mene jako boli jeste da se mnogo razvoda dešava baš u tom baš bilju. Baš tada, tako. Kad smo u krizi, mislim. E, onda se postavlja divna, još jedno divno pitanje, koliko smo mi odrasli i zreli kada stupamo u taj brak?